Vojvodina je mnogo puta pokazala da je veliki klub, a sada svi zajedno imamo priliku da pokažemo njenu veličinu i da pomognemo mnogo. Pozivam sve navijače Vojvodine i ljubitelje fudbala da 8. maja sa početkom 18 časova na stadionu Karađorđe dođu da podrže humanitarnu utakmicu. Igrajmo srcem zajedno za život.